I već kada smo pomislili da je sve prošlo, dočekali su nas novi sojevi korone. Stigli su i u Srbiju. Prema zvaničnim podacima, u proteklih nedelju dana u Srbiji se testiralo više od 7000 građana, od kojih je čak 1500 zaraženo. U zdravstvenim ustanovama u kojima građani mogu da se testiraju, sve su veće gužve, tako nam barem kažu. Institut za onkologiju je umeđu vremenu zabranio i posete. Da li ćemo ponovo nositi maske i da li ćemo možda primati opet neke vakcine? Po čemu se novi sojevi korone razlikuju od prethodnih? Šta nam donose Eris i Fronix? Po čemu se simptomi razlikuju od respiratornih infekcija? U gostima ovoga jutra profesor dr. Darko Nožić, infektolog. Profesore, dobro jutro i dobrodošli. I doktorka Meri Kulić, specijalista opšte medicine u Domu zdravlja u Pančevu. Dobro jutro i dobrodošli. Vi i ja smo se videli pre par meseci i nekako na kraju tog razgovora ovde u studiju zaključili da se nećemo više viđati na temu korone. Kad eto, ponovo smo vas pozvali. Recite mi, šta se sada dešava sa koronom, u kojoj je ona fazi, je li treba da nas brine? Evo, na nekim od naslovnih strana opet zaseda krizni štab, raste broj zaraženih koronom. To nas sve vraća u neki nemir koji smo imali u prethodne tri godine. Vraća nas, ali ne treba da budemo nemirni, jednostavno, ono najgore je prošlo. Nama su ovo relikt one prošlosti od pre 4 godine, sam taj naziv, sve ono što se dešavalo. I sad ovo rađa strah, ali ovo je neku ruku normalno, jer virus se menja. On da bi opstao, da bi živeo, on mora promeni nekih svojih onih par da bi izbegao, da bi živeo jednostavno. Jedino što je neobičajno, što je malo ranije došao, ovaj, u avgustu, prognoziralo se da će biti sezonski kao grip, ali on je došao usred leta. To su brojke koje su povećane. Taj virus se malo razlikuje od ovih klasičnih omikrona. Tu u stvari je jedna, što kažu, porodica, potomak omikrona. Ima ono što kažu. Podvrsta omikrona. Ne, ima ćerka, pa baba, pa prababa, pa ići će to sve dalje. Aha. To su u stvari grana kao jedno stablo. Ali najveće stablo je ono što je bilo u početku 2019. To je bilo najopasnije. Ovo su sve sad same varijacije. Jednostavno, u svim zemljama sveta se povećava procenat u avgustu, odnosno u drugoj polovini, odnosno vratno će brojke biti veće. Ali ono što je jako važno da nema teških oblika. Eto, kod nas na infektivnoj klinici, ja sam čuo ono, 10 upala pluća, ali niko nije na respiratoru. To je za grip, čak malac i grip još nije. Ali u odnosu na grip to u stvari ne predstavlja neki veliki problem. Treba biti oprezan, ali ne treba strahovati. Razumem, šta hoćete da kažete, treba biti oprezan uopšte da se ne razbolite. Ali, jer nije ni grip laka bolest. Ne klasifikujete vi lekari kao lako oboljenje. Dakle, to nije prehlada. E sad mi recite, kako razlikujemo i u kom momentu uopšte preporučujete testiranje i da li preporučujete testiranje na koronu danas? Ja sam pravo da vam kažem, tokom leta, onako kad pročitamo, više nema ni onih izveštaja danas, ne znam, obolelo toliko, umrlo toliko od korone. To su izveštaji koji su nestali iz medija, ali verujem da se i tekako vodi evidencija koliko ima zaraženih. I kad ja kažem, ne znam, testirano više od 7000 građana, na svoju inicijativu, na inicijativu lekara, kako se danas uopšte vrše ta testiranja? Pa mislim, to je vrh ledenog brega, te cifre. Te cifre su sigurno višestruko veće, jer veliki broj ljudi se nije testirao. Sad, koga testirati? Mislim, grip postoji isto brzo. Mislim, što je važno testirati danas na koronu, ako nije opasna? To vas pitam. Pa nije posebno važno. Važno je za ljude koji imaju faktore rizika, koji imaju više od 60-65 godina, koji imaju kronične bolesti. Jako je važno da se zna da imaju koronu, jer postoje lekovi, znači njim treba veliki oprez. Mlađi ljudi, ako imaju nekog svog starijeg u porodici, recimo iz te kategorije imunokompromitovanih ili starijih, da mu ne bi preneli, mogu da se testiraju iz epidemioloških, ne iz kliničkih razloga. Iz kliničkih razloga mladi ljudi ništa. Da li je adenovirus, da li je ovaj virus, da li je korona, u suštini je sve jedno. Sve jedno je, terapijski pristup je isti. Znači, važno je samo akcenat baciti na tu grupu imunokompromitovanih, već se zna koje su to kategorije, i starijih ljudi. Bilo kad dobiju respiratornu infekciju, njih treba testirati obavezno, ili mlade ljude koji su u kontaktu, koji imaju u kući takvu kategoriju pacijenata. Ali sad, kako je rekao profesor, stiglo nam je malo ranije nego što smo očekivali, i onda nam se sve nekako
pomešalo, ajde tako ću reći. Imamo period ambrozije, ljudi kijaju, kašlju, peku ih oči, imamo koronu, imamo te viruse koji su već počeli malo da cirkulišu. Recite mi, je li imate povećan broj u odnosu na, recimo, prethodni septembar? Da, nakon jednog letnjeg perioda koje se smatra za period zatišja kada su ove virusne infekcije u pitanju, primećujemo da su respiratorne virusne infekcije došle malo ranije. Njihov pik najčešće bude kraj septembra, oktobra, kad krene škola, znači kad krenu ovaj... tako da to jeste primećeno. Je li imate neko objašnjenje? Je li korona? Pa, primećuje se porast blagi korone. Kod testiranih građana primećujemo da ima više pozitivnih slučajeva. Ko se testira? Je li ovo što kaže profesor stariji i oni koji su u kontaktu sa starijima? Testiranje je sada prepušteno, znači, proceni izabranog lekara. S obzirom da je testiranje sada se obavlja u ambulantama opšte medicine, to je prepušteno, znači, jednoj proceni lekara opšte medicine, izabranog lekara, koji proceni na osnovu simptoma pacijenta i na osnovu određenih drugih faktora epidemioloških razloga i to, da li će se pacijent testirati ili ne. Testova ima dovoljno i u principu ja se konkretno trudim da svakog za koga pomislim da bi mogla biti korona testiram. To je važno ne samo iz razloga što je profesor napomenuo visokorizične grupe, imunokompromitovani pacijenti i tako dalje. Nama je, na primjer, važno i za osobe koje su radno sposobne da se, znači, izoluju iz kolektiva, deca i tako dalje. Dobro, zato što mi inače, dok se nije pojavila korona, vi se razbolite, dođete na posao potpuno normalno, bolesni ste i nastavite da radite. Inače, slažem se iz prakse, znači s obzirom da smo mi prva linija dodira sa pacijentima, slažem se sa profesorom da je korona sada znatno blaža, kliničke slike su blaže, lečenje je isto kao bilo kog drugog virusa, tako da u principu... Lečenje je izolacija, pijte čajeve, jedite supice i mirujte. U određenim slučajima se ordiniraju i antivirotici, kod superinfekcije antibiotici, ali u principu testiranje je svedeno samo na... Jel traže pacijenti sami da se testiraju ili... Ja imam više utisak da nerado se testiraju. Da se nerado testiraju? Da, na primjer, ko je zaposlen, ko zna da će ga to udaljiti sa posla, ne bi se testirao. Zatim, ljudi koji su, na primjer, sede kod kuće, nije im to bitno, isto se nerado testiraju, naročito ako su blage kliničke slike u pitanju, kijavice i tako to. Jeste, a vi ste dužni, kako to danas funkcioniše? Dakle, ako se utvrdi da je neko zaražen koronom, a radno je sposoban... I dalje podlaže merama izolacije, 7 dana izolacija, tako da otvara se bolovanje na ime izolacije. A otvarate bolovanje? Tako je, da. Morate? Po zakonu ili šta ako vam kaže danas pacijent neću? Ako u principu postoji mnogo profesija gdje ljudi rade od kuće, tako da mi to samo evidentiramo u elektronski karton da je on, znači, radi online, da, znači, nije u kolektivu. Dobro, pitamo ukoliko je kolektiv. To je već pitanje za sanitarnu inspekciju. Aha, znači, mi napišemo, evidentiramo, otvorimo. Ali ako pacijent neće, ne mora? Pa, retki su takvi slučajevi. Retki, ja? Da, kad mu vi lepo objasnite da je ipak izolacija nužna, retko se desi da imamo takvu vrstu problema. Ja bar nisam imala. Da. Profesore, dakle, simptomi, evo kako pišu u mediji ova dva nova soja, Erisa i Fronix, su blaga temperatura, bolovi u grlu, povremeni kašalj, glavobolja, kijavica, curenje iz nosa, slabost, malaksalost, jel biste dodali još nešto? To je to. Ništa posle. Može i dobiti čovjek i dijareju, ali to je reći, proliv, da. Ali i vlada neki stomačni virus. Ali ima, to je sad onako, ima stomačnih virusa, ima uvek. Uvek, ja? Ali kad se kombinuje proliv sa respiratornom simptomatologijom, najčešće se onda ipak pomisli na da je dominantan respiratorni virus, verovatno korona. Ovi stomačni virusi, oni idu praktično samo sa povraćanjem i prolivom i gastrointestinalnim tegobama. Da, i kada gledamo brojke, dakle, 24. avgust, 590 je bilo pozitivnih, a 14. septembra 1529. Mislim, nekada bismo se na ovu cifru
zgražavali, padali onako u depresiju i plašili se ponovog lockdowna. Nije to ništa. Mislim, nećem da ono što kažu smirujem situaciju, ali ništa. To su brojke respiratorne infekcije, ljudi se testiraju. Kažem, ostale su traume od pre 4 godine. Koga zmija ujede, a nas je svak, z neki način, svako je ili teško bolo ili zna svog teško bolog i zna teško umrlo, gledao je Italiju, Španiju, te razvijene zemlje, video je naše pune bolnice i ta trauma je ostala i sad u stvari ovo su sad gušteri. Mislim, zmija nas je ujela na neki način. Tako da, u suštini mislim daista da ne treba brinuti, da neće biti više COVID bolnica. Biće verovatno, volio bi da sam u pravu, naravno, a verovatno ću biti. Biće samo infektivna klinika. Pa do sad ste bili sve u pravu. Evo, na osnovu onoga što ste govorili, barem ovdje kod mene u medijima. Ali mi recite, jel se ovi novi sojevi korone šire na isti način kako se širio i Omikron? Dakle, isti način. Sve isto. To je Omikron isto, samo pod varijanta. Znači, sve je isto. Distanca. Dominantan je respiratorni put. Sad maske, i tu vidim i zemlje, nešto sam čitao sad, pripremajući se za emisiju, nisam mnogo ni čitao. Razmišljaju da li da uvedu maske ponovo kao obavezne, da, ne, znači to još se čeka, pipa se puls korone da se vidi kako će biti, da kako će napredovati. Svetska zdravstvena organizacija upozorava da virus korone i dalje cirkuliše, američki epidemiolozi da pandemija još uvek nije gotova. Dakle, s obzirom da su oni proglasili kraj. Pandemije su proglasili. Tako je, da. I šta, kako da vam kažem, šta sad ovo znači nije gotova? Je li to, mislim, administracija koja mora da izađe i da kaže nešto u smislu, evo, bavimo se time, nismo digli ruke? Pa jeste, mislim, oni uvek malo prikazuju stvari težim nego što jeste. Nije gotova, naravno. Neće biti gotova, nije to sad pandemija. Pandemija je jedan onako globalno kao što je bilo u celu svetu. Ovo sad postaje neka epidemija, u stvari endemija se, znači endemija, to je termin da virus živi u nekoj sredini. Jel treba da se vakcinišemo protiv tog virusa? Sada vakcinacija, trebali bi opet to govorimo o ovim kategorijama pacijenata. Stari imunokompromitirani srčani bolesnici, bolesti jetre, dijaliza, oni treba da se vakcinišu. Za mlade mogu, one moraju. Pa jel imate ta antitela, izanalizirali smo onoliko ta antitela? To su antitela prema, nisu neutrališuća, znači ta antitela brane, kad se vakcinišete ili dobijete bolest, razvijete antitela koja traju otprilike 6 meseci, a onda virus promućka svoju stvar i on se izmeni. I onda više ta vaša antitela ne štite i ne znače mnogo. Mnogi ljudi su radili ono po privatni, ja imam 2000, imam 5000, imam 10. I onda kaže imam 5000, dobio sam. Zato što to nisu dobra antitela i to ne treba ni raditi. A recite mi koji je sada soj korone u vakcinama? E, sad spremaju Amerikanci da bude i ovaj Eris i ovaj drugi. Ali kod nas, koji sad ovo? Kod nas ovi stari Omikron. Ovi stari, ali imaju dejstvo i na ovo. I na ova dva. A sad u toku savršavanja ove vakcine, mislim da je ta FDA odobrila još malo usavršenu. Mislim, ima tu sad i farmaceutske industrije, ali ajde, to nije moj problem, da se prema svakom soju pravi vakcina, onda se malo širi strah, tako da trebamo spustiti loptu. Slažem se, pa dobro, pa apsolutno smo vas zato i zvali, zato što vi to radite fantastično, ali recimo ako se neko razboli sada od ovog novog soja, od Erisa, koliko dugo ga štite ta antitela stečena prirodnim putem? Otprilike po analogiji sa ovim prethodnim, negde 6 meseci do godinu dana, po analogiji. Neće se razboliti i ne moraju da se vakcinišu posle razbolene bolesti. 6 meseci do godinu dana. Znači, zaštićeniji smo sada nego ako smo preležali koronu u prethodnih 6 meseci, godinu dana. Apsolutno. Sad postoji taj kolektivni imunitet. Svako ima neka antitela. Ili se vakcinisao nekad, ili je dobio jednom, dva put, tri put. A ono 19. 20. godine niko nije imao. I onda je virus imao toliko celu populaciju da se širi i da radi šta god hoće. Ali sad je već populacija otporna. A recite mi, je uticala korona na povećan broj osoba za koje su počele da imaju alergije? Jer, verite mi, ja vas sad ovo pitam onako zbog svog okruženja. Ja mislim da svaka druga osoba ima alergiju danas. Pa teško je to pitanje. Verovatno ne.
Ali verovatno ima mnogo alergena više, mnogo raznih cvetanja, mnogo više hemije, mnogo nečistije vazduh. Kad čovjek vidi više ima tih iritanta i svako nešto kašlje, grebe ga grlo, suze mu oči. Ali ne bi ga sad ovo baš vezao s koronom. Korona inače, posle onih, dovođena se svim. Šta god mu se desi, čak i trauma neka, bilo je dovođena u vezi sa koronom. Ali teško je to dovesti u vezi. A post-covid od omikrona kako izgleda? To već postoji. Znači, taj post-covid ili sindrom hroničnog zamora postoji posle svake virusne infekcije. Znači, čovjek možda ima laku kliničku sliku, da malo kažete, a možda bude loman mjesec, dva, tri, gubitak koncentracije čak i do godinu dana. To se beleži, ali to su retki slučajevi. Tako da je bolje ne dobiti covid u suštini. Ali ipak je to mali procenat tih ljudi koji imaju te duge hronične posljedice. Da. Recite mi, u ordinaciji kako se ponašate? Kao da je pandemija na snazi ili ne? Pa znate kako, ovo je period godine kada smo mi prosto pripremljeni da će se javiti povećan broj respiratornih infekcija, pa se tako i ponašamo. Znači, nosite maske? Ja konkretno nosim masku. Jesu obavezne maske danas? Po uredbi vlade od prošle godine jesu, ali ne nose svi. Ja konkretno nosim, tako da iz svojih nekih razloga. Ponašamo se normalno, znači pacijenti sa respiratornim tegobama budu primljeni, napravi se trijaža na šalteru, da li je za izolaciju ili za ulazak u ordinaciju lekara, najčešće ih pregledamo u izolaciji i testiramo u izolaciji. To je jedna prostorija u okviru svake ambulante gde se takvi pacijenti gledaju. Da, inače, i danas, ja sam rekla u najavi da je Institut za onkologiju i radiologiju zabranio posete u bolnicama, ljudi, odnosno lekari, nose maske, ne možete da legnete u bolnicu dok se ne testirate na COVID, to je na snazi sve vreme. I evo piše da će se možda, da će se sastati krizni štab, opet koji se inače sastao poslednji put 10. marta 2022. godine kada je doneta odluka o ukidanju skoro svih mera, dakle tada su bile one COVID propusnice, obavezno nošenje maske, ograničen broj ljudi na proslavama, koncertima, utakmicama i tako dalje. I ne znam da li se ljudi sećaju, verovatno to nećemo nikad zaboraviti, na tadašnje insistiranje ministra zdravlja Zlatibora Lončara, mislim insistiranje, on je bio tada na mestu ministra, formiran je taj krizni štab i medicinski deo tog kriznog štaba činili su dr. Branislav Tiodorović, dr. Predrag Kon, dr. Darija Kisić-Tepavčević, dr. Verica Jovanović i dr. Miomir Pelemiš. Dakle, ti ljudi danas kad bi se sastali ponovo, jel mislite da bi doneli neke mere ponovo? Znate kako, tada je situacija bila znatno teža. Kao što je profesor napomenuo, korona je bila u punoj snazi, virus je bio jako virulentan i infektivan. To već sada nije. On, kao i svaki drugi virus, podleže mutacijama, podleže izmenama, postoje dosta blaži. Tako da, odgovor na to vaše pitanje je da ja lično mislim da bi bili verovatno blaži, jer nema prosto potrebe. To svi vidimo. Taj krizni štab je rasformiran i ostala je neka radna grupa, koliko se ja sećam. Ja lično mislim da su stoički izneli taj posao i taj problem. To je bilo strašno vreme za nas sve u zdravstvu, od lekara u primarnoj zdravstvenoj zaštiti do lekara na sekundaru i tercijaru. Tako da mislim da je Srbija generalno to odlično iznela. Veliki strah i veliko neznanje šta je to protiv čega se borimo. Mnogo vam hvala, profesore i doktorka, na gostovanju. Hvala i vama. Sve u svemu, da budemo mirni, ništa novo. Ništa što već nismo imali prethodne sezone.